te lupam Žozi, dete, ti dok si izgovorio za Žozi bilo šta, to je bio proces. Pa znaš što... Zato je tu sramota, a vamo nema sramota. E to mi sam zato radim. Što posle toga, vidiš, sve sam zakomplikovao i ja da kažem jednu stvar, onda čitav dan si zezaju, pričaj, samo o tom znam ja kako je meni... Pričao si sa mnom i sa Gogom u radiju, nema nikog, brate, sprdamo se ja, ti i Gogo. I zbog čega nisi bio opušten, sad te pitan ko mene, ko Goga, mislim, mi se sprdamo s tobom, zezamo se, čoveče, Boži. Nije te sramota onoga što si uradio, a sramota te ko mene u Goge da ispriča. E to mi samo jasno taj. Ne da mi nije... Neprijatno ti je, kažeš li nisi bio. Ne da mi nije, ali posle razgovora neki, znači ja sam se promijenio i vidiš da nikad neću čuti da pričam o tom i nešto. Jer znam ja kako je meni bilo ovdje. Ama ne treba ti ne reći redom, nego sam ja tebe pitao nas, ali niko ti nije bombardovao. Ne, nikako ne komentarisati, znam da što to... Ja s tobom završavam što se toga tiče posle ovog dana bilo kakvu priču o ženama u kući. To da znaš. Ja te stvarno više neću smarati, ni oko toga, ali meni su neke stvari sada jasnije što se tiče te tvoje strane i buraz, to je tako. Ja kažem, ne znam, ovo što neću što ulazim dalje u tematiku, samo ti kažem da nije lijepo s tvoje strane, izvređao sam inteligenciju.